Pozdrav svima, ukoliko ste kliknuli na ovaj video i gledate ga, čestitamo. U ovom videu ćemo sve detaljno objasniti kako da rešavate racionalne algebarske izraze koji su zadati u ovom videu. Pre nego što krenemo sa rešavanjem, vrlo brzo, za nekoliko minuta ćemo proći kroz sve gradivo koje vam je potrebno da znate da uradite ove zadatke. Za početak, kod ovakvih zadataka dosta često ćete dobijati neke izraze, odnosno neke delove polinoma, tako da kažemo, koji su povezani sa plus i minus. Nama je ideja da ih faktorišemo, odnosno da ih prebacimo i povezujemo sa znakom puta. Recimo, dobijete ovako pq minus 4p, znači između njih je minus, moramo nekako da naučimo da ih faktorišemo, da se između njih pojavi puta. Kako ovo možemo da uradimo? Pa uvek gledate šta je zajedničko za ova dva člana. Prvi ima p i drugi ima p, znači zajedničko je p i to p ćemo da izvučemo ispred zagrade, pa stavimo puta, mada i ne mora, ali stavit ću ovom primjer, otvorena zagrada i pišete kusur u zagradi. Znači ovde je bilo p, više ga sad nema izbačen ispred zagrade, ostaće q, prepisujete ovaj minus i prepisujete ovu četvorku. Dakle, to će biti p puta q minus 4. Uspeli smo da ovo faktorišemo. Dakle, uvek u izrazima gde vidite nešto ovako, krenite da ga faktorišete. Sljedeća stvar koja vas da zbuniti je, na primjer, x na kvadrat minus x. Ovde naravno vidimo da x na kvadrat može da se napiše kao x puta x i kako ovo da faktorišemo. Pa mnogi će reći faktorišemo tako što izvučemo x, što je tačno, puta otvorena zagrada. Ali da vidimo šta je taj kusur koji ostaje u zagradi. Iz prvog je situacija jednostavno vidimo da ostaje x, prepisujemo ovaj minus, ali će neko reći da iz drugog ne ostaje ništa, odnosno da ostaje nula i naravno to nije tačno. Jer ovo faktorisanje gde su oni povezani sa puta bi značilo da smo do ovog kusura u zagradi došli deljenjem, tako da kada smo ovde ovo x na kvadrat, što smo imali kada smo ga delili sa x, stvarno se dobilo x, ali imamo sad ovo x koje kada se bude delilo sa x, dobit će se da je to 1, znači ovde ćemo pisati da je 1. Dakle, ovaj kusur dobijete tako što delite ove članove sa ovim što ste izbacili ispred zagrade. Sad možemo da dobijemo, pored toga da imamo samo slovo, možemo da dobijemo i kombinaciju slova i brojeva, pa da nekad broj moramo da izvučemo. Recimo, dobijete 2m plus 4. Šta je ovde zajedničko? Pa 2m je već razloženo na broj i na promenljivu, a četvorku možemo detaljnije da razložimo. Možemo da je rastavimo još dodatno i da je napišemo kao 2 puta 2. I onda se ovde jasnije vidi da ispred zagrade možemo za oba ova sabirka da izvučemo dvojku, a u zagradi će ostati kusur, znači od prvog ovog m plus, a od drugog će ostati jedna dvojka, pošto smo drugu izvukli, rekli smo čim izvučemo nešto ispred zagrade, dobijamo ovaj kusur tako što delimo sa time, znači četvorku kad podelite sa 2, dobije se 2. Ovo bi bilo više manje sve ono što se tiče osnovnog faktorisanja. Sad imamo malo složenije faktorisanje gde je potrebno da pronađete da se nešto rešava po nekoj formuli. Formula koju ćemo koristiti ovde u ovom videu, u skoro svim primjerima, je formula za razliku kvadrata. Dakle, razlika kvadrata. Dakle, imamo neki broj koji je dignut na kvadrat, recimo m na kvadrat, i od njega oduzimamo neki broj koji je dignut na kvadrat, to je n na kvadrat. I ovo se rešava po formuli m minus n, što množi m plus n. Naravno, znači kad vidite nešto tako u izrazu, menjate sa ovim, ali ako vidite da je između njih plus, recimo m na kvadrat plus n na kvadrat, nemojte ni da pokušavate da to nekako faktorišete jer ne postoji formula za to. Ajmo da smislimo neki primer. Recimo, imamo primer, kaže x na kvadrat minus 1. I odmah ćete reći, pa čekajte, ovo ne ispunjava tu našu traženu formulu jer ovde imamo x na kvadrat, x je dignuto na kvadrat, ali jedinica nije dignuta.
Pa mi ta jedinica koja nije na kvadrat dodamo kvadrat, jer 1 je isto što i 1 na kvadrat, znači ništa se ne bi promenilo da za jedinicu kažem da je 1 na kvadrat i tek sada možete da primenite formulu. Dakle, to bi bilo u zagradi x minus 1 zatvoreno zagrada puta što množi x plus 1. Dakle, ako negde nemate da vam je baš napisan kvadrat kao što smo ovde imali kod jedinice, vi uzmete pa ga dopišete. Sljedeći primjer bit će, ajde, dosta jednostavni. Znači imamo ovako 3 na kvadrat, x na kvadrat, minus 4 na kvadrat. Dakle, tu se odmah vidi da je ovo razlika kvadrata i opet to pišemo, znači sve bez kvadrata u prvoj zagradi. Dakle, 3x minus 4, zatvorimo zagradu puta 3x plus 4 u drugoj zagradi. Naravno, ovo je uprošćeno od nekog malo težeg primjera, kako bi malo teži primjer izgledao. Ovo 3 na kvadrat bi bilo 9, x na kvadrat prepišemo i minus 16. Dakle, vi biste trebalo možda u zadacima da primetite da kad dobijete 9x na kvadrat minus 16, da možete da ga zapišete ovako, a kad vidite da možete da ga zapišete tako, premenite formulu za razliku kvadrata i onda ga faktorišete. Evo, ajde da uradimo jedan takav primjer i to da provežbamo. Dakle, dobijemo 25x na kvadrat minus 16. Kako to može da se uprosti? Pa za početak mi vidimo da je 25 zapravo 5 puta 5, odnosno 5 na kvadrat. X na kvadrat prepišemo minus 16 nam je 4 puta 4, odnosno 4 na kvadrat. I to je sada dalje jednako 5x minus 4 što množi 5x plus 4, dakle primenjujemo formulu za razliku kvadrata. Ovo su neke osnovne stvari koje ćemo krenuti da radimo u izrazima, pa da polako krenemo sa zadacima. U prvom zadatku se traži da uprostimo ovaj izraz. Ono što možemo odmah da primetimo jeste da su u tom izrazu ova dva razlomka povezana sa operacijom deljenja. Dakle, čim vidite deljenje, vi ćete u ovakvim izrazima to deljenje da prebacujete u množenje. Jer da se podsjetimo onoga što smo radili sa razlomcima, recimo ako ste imali neki razlomak 1/4 i delili ga sa 2/4, kako smo mi to radili? 1/4 smo prepisivali, umjesto znaka podeljeno smo pisali puta, a ovaj razlomak smo obrtali, znači pisali njegovu recipročnu vrednost, ono što je bilo dole pisali gore, a ono što je gore pisali dole. I kad ovako dobijemo puta, pre nego što smo te razlomke množili, gledali smo da li ima da se skrati nešto gore i nešto dole. To isto ćemo raditi i ovdje. Dakle, ovo deljenje ćemo u nastavku da prebacimo u puta, a ovaj razlomak ćemo da obrnemo. Ono što je bilo gore pišemo dole, što je bilo dole pišemo gore. Evo da vidimo da li nešto možemo kod ovog prvog razlomka da faktorišemo. I šta primenjujemo? Možemo ovdje da primetimo da kod ova dva člana m na kvadrat i minus 9m imamo zajednički element m. Tako da to m možemo da izvučemo ispred zagrade puta, a u zagradi će nam ostati ovaj kusur, dakle n na kvadrat minus iz drugog ostaje 9. Kroz mn, rekli smo da ćemo umjesto podeljenog pisati puta, i ovaj drugi razlomak okrećemo, dakle bit će 5n gore, a dole imamo mn plus 3m. To je sada dalje jednako. Ovo m ćemo da prepišemo puta. Da li ovdje u ovoj zagradi kad imamo n na kvadrat minus 9, da li bi to moglo da se faktoriše? Moglo bi primjenom formule za razliku kvadrata. Dakle, kao što smo govorili, da bismo rešavali tom formulom i primenjivali tu formulu, moramo da imamo neka dva, da kažemo, izraza koja su kvadrirana i da se oduzimaju. N na kvadrat imamo, ali kod devetke nemamo, ali devetku možemo da napišemo kao 3 na kvadrat. I kako smo rekli da to sad dalje razvijamo po formuli, to će biti n minus 3 što množi n plus 3. Znači, ovdje ovu zagradu n na kvadrat minus 9 dobijamo da je to n minus 3 što množi n plus 3. Kroz, a dole imamo m puta n puta 5n prepisujemo. Da li ovdje dole nešto možemo da
faktorišemo, dakle imamo između njih operaciju sabiranja plus, možemo M da izvučemo zajedničko, jer je zajedničko u oba ova člana, u zagradi će ostati N plus 3. To je sada dalje jednako, množimo, ali pre nego što množimo, gledamo da li nešto može da se skrati. Skraćemo nešto što se nalazi na gornjem nivou sa nečim što se nalazi na donjem nivou. Znači imate ovo M ovde, možete da ga skratite s ovim donjim M ispod njega ili s ovim ovako dijagonalnim, sve jedno je. Potpuno je isto, bitno je da su u različitim nivoima, jedno da je gore, drugo da je dole. Skratimo M i M, ovde možemo N i N, i na kraju možemo skratimo N plus 3 i N plus 3. I šta nam ostaje kao rezultat? Dakle, kao rezultat nam ostaje N minus 3 puta 5, ali ja ću prvo tu peticu napisati, pošto prvo uvek idu brojevi, pa onda ovo je ostatak izraza sa promenljivom kroz, a dole nam je ostalo N. I ovo je rešenje prvog zadatka. Sljedeći primjer koji imamo, opet imamo dva razlomka koji se dele. Posmatramo ovaj prvi razlomak koji imamo dva broja između kojih je znak minus. Znači, to bi sigurno moglo nekako da se faktoriše, ajmo da vidimo kako. Ja ću napisati to negde sa strane, dakle imamo 1 minus p na kvadrat. Mi ovu jedinicu ovde što imamo, možemo i da napišemo kao 1 na kvadrat, jer jedinica može se napiši kao 1 na 5, 1 na 10, 1 na 100, 1 na bilo koji stepen je opet 1. Tako da umjesto ove jedinice, gore što imam, ja mogu i da pišem 1 na kvadrat i prepišem minus p na kvadrat. Čim imamo ovako dva neka dela u izrazu koji se kvadriraju i oduzimaju, mogu da primenim formulu za razliku kvadrata. Dakle, to će biti 1 minus p, što množi 1 plus p. Dakle, uspeli smo da faktorišemo ovo gore. Prepisujemo, dakle, to je jednako 1 minus p, što množi 1 plus p. Ovo dole mp prepisujemo jer između njih je znak puta, ne može dalje da se faktoriše. Rekli smo da deljenje prebacujemo u množenje, a razdomak se obrće. Dakle, sada ćemo imati da je gore 2m, a dole 2 minus 2p. To je sada dalje jednako. Ja ću sad ovo opet da prepišem. Ostalo nam je u izrazu još jedna mogućnost za faktorisanje, možda smo mogli usput nešto da skratimo, ali ajde sad ja sam malo požurio, mogli smo recimo ovo m i m da skratimo, ali nema veze, požurio sam. Dakle, dole gledamo, imamo 2 minus 2p, između njih je minus, da li može nekako da se faktoriše? Može. Uzet ćemo i izvući ćemo ispred zagrade dvojku. Šta će ostati iz u zagradi, rekli smo, kad nešto izvlačimo, mi delimo sa tim brojem. Čim smo iz dvojke izvukli dvojku, to je kao da smo podelili 2 sa 2, ostaje 1. Prepisujemo minus i iz 2p kad izvučemo dvojku, ostane samo p. To je sada dalje jednako. Dakle, sve smo uspeli da faktorišemo i sada gledamo da li nešto može da se skrati. Kao što smo rekli, već imamo m i m da možemo da skratimo. Imamo 1 minus p i 1 minus p i možemo skratimo dvojke jer je jedna gore i jedna dole. Nisu u istom nivou. I šta nam je ostalo? Ostalo nam je 1 plus p pa kroz p. U trećem zadatku opet imamo deljenje dva razlomka. Dakle, kao što smo rekli, prebacivat ćemo množenje. Gledamo ovde gde u ovim razlomcima imamo neko sabiranje ili oduzimanje da probamo da faktorišemo. Evo kod ovog prvog imamo između članova znak minus, tako da vidimo da li nešto možemo da faktorišemo. Da li bi nešto moglo se izvući zajedničko ispred zagrade? Moglo bi. Dakle, oba ova člana imaju zajedničko n, tako da to n bismo mogli da izvučemo ispred zagrade, a u zagrade bi ostalo m minus 3 kroz 5n prepisujemo, jer je to povezano sa znakom puta. Rekli smo podeljeno, umjesto podeljenog pišemo puta, pa obrćemo ovaj razlomak. Dakle, gore bi bilo 15, a dole bi bilo m na kvadrat minus 9. Ali ja da malo uštedim na prostoru,
to m na kvadrat minus 9 ću odmah probati da faktorišem. Dakle, m na kvadrat minus 9 između je minus. Da li možemo nekako da faktorišemo? Ne može ništa zajedničko da se izvuče ispred zagrade, ali mogli bismo da probamo da premenimo formulu za razliku kvadrata. Zašto? Zato što 9 mogu da napišem kao 3 puta 3, odnosno 3 na kvadrat, i onda premenom formule za razliku kvadrata imamo da je to m minus 3 što množi m plus 3. Dakle, umjesto ovoga m na kvadrat minus 9, pisat ćemo dole m minus 3 što množi m plus 3. I onda ovdje odmah možemo da skraćemo i da vidimo šta nam ostaje. Za početak imamo n i n. Da skratimo, imamo m minus 3 i m minus 3. Imamo 15 i 5. Mi ovo 15 ovdje što smo imali, mogli smo i da ga napišemo kao 5 puta 3. Znači 5 i 15 mogu da se skrate oba sa 5. Dole će ostati 1, a gore će nakon skraćivanja ostati 3. Drugim rečima, ostaje nam jedino kao rezultat posle svega ovog skraćivanja 3 kroz m plus 3. Imamo sada četvrti zadatak. Sličan ovome, dakle, gledamo da faktorišemo sve ono gde imamo plus između članova. Ovde imamo 8p plus pq. Mislim da je već sada dovoljno jasno i da shvatate kako se rade ovi zadaci. Dakle, zajedničko za ova dva člana je p. To p izvlačimo ispred zagrade, a kusur pišemo unutar zagrade. Dakle, bit će 8 plus, ovde je sada q, a dole imamo kroz 3p. To prepišemo umjesto podeljenog, kao što smo rekli, pišemo puta. I okrećemo ovaj razlomak, dakle gore ćemo pisati 24, a dole q na kvadrat minus 64, ali pre nego što ja to napišem q na kvadrat minus 64, da probamo da li nekako može da se faktoriše, može, jer to možemo napišemo kao q na kvadrat minus 8 na kvadrat, a to kad se isfaktoriše primjenom formule za razliku kvadrata je q minus 8 što množi q plus 8. Dakle, ovdje ćemo napisati da je to q minus 8, što množi q plus 8. I sada da vidimo da li ima nešto da se skrati. Imamo p i p za skraćivanje. Ovdje imamo 8 plus q, a dole imamo q plus 8. To je jedno te isto. Da li mi napisali 5 plus 3 ili 3 plus 5? Dakle, to je isto, tako da možemo ta dva da skratimo. I ostaje nam ovdje gore 24, a dole imamo 3. Ta dva možemo da skratimo sa trojkom. Trojku kad skratimo sa trojkom ostane jedinica, ali 24 kad skratimo sa trojkom ostane 8. Dakle, od svega ovoga nam je gore ostala samo osmica, a dole nam je ostalo q minus 8. I to je rešenje ovog četvrtog zadatka. Sada u nastavku imamo zadatke za koje kažemo da su možda malo teži, zato što opet imamo dva razlomka, ali više nemamo između njih množenje i deljenje, nego sada imamo oduzimanje. Dajmo prvo da vidimo kako se rade zadaci ovakvog tipa. Šta smo mi radili kad smo imali obične razlomke? Recimo, dobiješ jedna četvrtina plus ili minus jedna osmina, sve jedno. Pa da bismo rešavali ova dva razlomka, oni su morali biti dovedeni na zajednički. Dakle, morali smo da im nađemo najmanji zajednički imenilac i da oba ova razlomka imaju isti imenilac. Dakle, tražimo najmanji zajednički u ovom slučaju za 4 i za 8. Najmanji zajednički sadržalac bi bio 8, što znači da bismo prvi razlomak morali da proširimo sa 2 da bi se dobili razlomci koji imaju najmanji zajednički. Dakle, 1 puta 2 je 2, 4 puta 2 je 8, minus 1 osmina. I tek sada kada oba razlomka imaju dole iste imenioce, možemo da ih sabiramo, odnosno oduzimamo. Dakle, u ovom slučaju rezultat je 1 osmina. To isto radimo i ovdje. Gledamo ove donje delove imenioce, kod prvog je 5m, a kod drugog je 15m. Oni moraju da budu isti, potrebno je da im nađemo najmanji zajednički sadržalac. Najmanji zajednički sadržalac za 5m i za 15m je naravno 15m. Da bismo od ovog 5m dobili 15m, mi ćemo morati da ga pomnožimo sa 3, jer 5 puta 3 je 15.
15. Tako da ćemo ovaj prvi razlomak da proširujemo sa 3. Dakle, i dole ćemo množiti sa 3 i gore sa 3. Imamo sada da je 4 puta 3, 12, a dole 5m puta 3, to je 15m minus 7 minus 10n, a dole imamo 15m. Sada ja mogu i da ih dovedem na zajedničku razlomačku crtu, pošto oba imaju 15m dole. 12 gore prepišemo, minus prepišemo i onda vodite računa ovde zato što je ovaj minus izvor mnogih grešaka i netačnih rezultata prilikom rešavanja zadataka, jer mnogi učenici misle da taj minus, sada kada napišemo sve pod istu razlomačku crtu, misle da taj minus pripada samo ovoj sedmici, a taj minus zapravo pripada i ovoj minus desetke, odnosno minus deseten. Znači mi, ako hoćemo da spojimo ova dva razlomka u jedan, zato što je ovde ispred minus, morat ćemo da stavljamo zagradu. I to će biti u zagradi 7 minus 10n. Jer taj minus mora da se preduži svakom od ovih članova u zagradi. Dakle, to će dalje biti jednako 12. Čim ispred zagrade imate minus, svim članovima u zagradi se obraća znak kada dođe do oslobađanja zagrade. Dakle, kad predužimo sedmici minus, bit će minus 7. Kad predužimo minus 10n, još jedan minus, to će biti plus 10n, a dole imamo kroz 15m. I naravno ovde zadatak nije gotov, jer gore imamo neke brojeve i neki izraz koji se sabiraju od uzima. Ovde imamo 12-icu i 7-icu, to može da se oduzme. 12 minus 7, to je 5, plus 10n kroz 15m. To je sada dalje jednako, gore opet imamo neki sabirak, gledamo da li nešto može da se faktoriše, može, kao zajednički može da se izvuče 5 iz oba broja, u zagradi će ostati kad iz petice izvučemo peticu, to je kao da smo 5 podelili sa 5, to je 1, plus iz desetki kad izvučemo peticu, to je kao da smo desetku podelili sa 5, ostaje 2, n prepišemo, a dole imamo 15m, možemo da skratimo peticu i 15 sa 5, gore će ostati 1, ne moramo ništa, pišemo, dole će ostati 3. Dakle, konačan rezultat je 1 plus 2n kroz 3m. Još jedna važna napomena, kod ovog zadatka zaboravio sam, pa sam nastavio sa rešavanjem, trebalo je da ukočimo, dakle, kod ovog dela. Tu kad imate, da ga opet prepišemo, 5 plus 10n pa kroz 15m, neko može da se zaleti i da kaže, pa čekaj, ja mogu da skratim ovu peticu i ovo 15 sa 5, ovde će mi ostati 1, ovde 3. Ako tako radimo, rezultat će biti netačan. Šta je problem ovde? Pa ne možete da skraćujete sabirke koji se nalaze gore iznad razlomačke crte sa faktorisanim delom koji se nalazi dole. Ukoliko želite da skraćujete, može da se skrati, ali morate da skratite svaki sabirak koji se nalazi gore iznad razlomačke crte. Drugim rečima, provalili ste da petica i petnestica mogu da se skrate u redu. Dole će ostati 3, gore 1. Ali morate da skratite svaki sabirak gore, znači i desetku ćete morati da skratite sa 5 i ostaće 2. I to je upravo ono što ovde dobijamo. Dobijamo jedinicu i dobijamo plus 2n. Mogu da navedem još neki primjer, ajde čisto vežbe radi. Dakle, kad dobijete 4q plus 8r, pa kroz recimo 2, vi možete ili da se odlučite da ovo faktorišete, da vidite da je četvorka zajednički član za ove sabirke gore, pa da izvučete ispred zagrade i onda da skraćujete, ili možete odmah da skraćujete sa 2, jer vidite da su oba sabirka što su gore deljiva sa 2, znači i četvorku morate skratiti sa 2, i osmicu sa 2, i dvojku sa 2, i tek onda dobijamo, dakle, rezultat 2q plus 4r. Ili recimo dobijete 10p plus 50, pa treba da imamo kroz 5. Znači opet ovde vidite da 10 i 5 mogu da se skrate sa 5, ali morate svaki sabirak da skratite sa 5. Znači ovde će ostati 1, ovde 2 i ovo 50 moramo se skrati sa 5 i dobit će se 10. Znači ovde je rezultat 2p plus 10, naravno kroz 1,
ali to i nema potrebe se piše, nisam napisao ni u jednom ovom primjeru. Nastavljamo dalje sa zadacima i ovdje kod šestog imamo da je između razlomaka znak minus, tako da bismo oduzimali te razlomke, moramo da ih dovedemo na zajednički, tražimo šta je zajedničko za dvaku i za šestku, odnosno najmanji zajednički sadržalac. Najmanji zajednički sadržalac će biti šestku, što znači da će prvi razlomak, odnosno ovo dvaku, između ostalog morati da pomnožim sa tri da bi se dole dobilo šestku. I dobit ćemo da je to jednako 1 puta 3 je 3 kroz 2q puta 3, to je 6q minus 2p minus 7, a dole imamo 6q. To je sada dalje jednako. Možemo sve da stavimo pod istu razlomačku crtu, dakle bit će razlomačka crta pa dole 6q, a gore ćemo imati 3 minus, opet zbog ovog minusa vodite računa da ovaj drugi član napišete u zagradi, jer taj minus će menjati znak svakom od ova dva člana u zagradi. To je dalje jednako 3 minus, kad uđe promeni znak ovom 2p postane minus 2p, a ovdje minus minus 7 će biti plus 7, pa kroz 6q. To je sada dalje jednako 3 plus 7, to će biti 10, i prepisujemo minus 2p kroz 6q. Ovdje možete da uočite da za 10 i za minus 2p možete da izvučete ispred zagrade dvojku. U zagradi će ostati 5 minus p, pa kroz 6q. I onda možemo skratimo dvojku i šesticu sa 2, gore će ostati 1, dole 3. I rezultat će biti, dakle, 5 minus p kroz 3q. Mogli ste i onako kao što smo pokazali, dakle, da oba ova člana gore odjednom skratite sa dvojkom. Dakle, 10 sa 2 to je 5, dvojku sa 2 to je 1 i šesticu sa 2 to je 3. I dobija se isti ovaj rezultat. Ovo je ukratko nekoliko tipova zadataka gde smo uprošćavali racionalne algebraske izraze. To je to za sada. Pozdrav.